ne dozvolite da vam iko u životu govori šta možete, a šta ne možete da ostvarite od svojih ciljeva. Sve što zacrtate, verujte mi da možete da ostvarite. Evo, poslušajte moj primjer. Ja kada sam završio srednju školu, ja sam se zakleo da neću imati dana radnog staža do smrti. I naravno, ljudi oko mene su se smejali kao, aha, ti ćeš kao da ne radiš, kao čega ćeš da živiš. Meni mama i tata daju pare za hranu i za te komunalije. Evo već 10 godina ja dana radnog staža nemam. A govorili ste da ne mogu, a? Zatim sam sebi rekao, obećao sam, da ću da se ugojim, da ću imati 140 kila od slatkiša, od loše hrane, od fizičke neaktivnosti. Svi su odmahivali rukom, niko nije verovao u mene, kao nema šanse, kao vežbaćeš ti kao na Hvarno. Ja vežbati. Ko ima 140 kila sada? Ko ima? Gde ste sad vi što ste mi govorili da ne mogu da se ugojim? Gde ste? Onda kad sam rekao da ću postati u isto vreme i kockar i pijanica, ljudi su se smejali kao, haha, ne možeš biti u isto vreme, kao velika je konkurencija. Ne mogu. Ko je prokocko sve što ima u životu? Ko? Ko je pijan svako veče? Zato prestanite više da serete kako nešto ne mogu da ostvarim. Sve što sam zacrtao, ja sam to i ostvario.